Merhaba hocam. Nasrem Ova. Dik burada etu. Dobran. Dobran. Svi smo predali izborne liste. Izvolite. Hvala. Koalicije Aleksandar Vučić, Pirot, ne sme da stane. Ne sme. Od dokumentacije se prilaže izborna lista. Zatimerka jedna je prijemna. Saglasnost kandidata za odbornike. Očitane lične karte za kandidate za odbornike. Izjava nosioca izborne liste Aleksandar Vučića da prihvata da njegovo ime bude na izbornoj listi. Izjava o korišćenju sredstava iz javnih izvora za pokriće troškova izborne kampanje. Ovlašćenje za Draganu Tomčić, koje se odnosi na potpisivanje koalicijnog sporazuma, gde se prilaži i koalicijni sporazum, i za podnošenje izborne liste. Koalicijni sporazum, ovlašćenje. Kao i ovlašćenje, i ovlašćenja od koalicijnih partnera, Socijaldemokratska partija, Pokret socijalista i FUPS. I potpisi birača koji podržavaju ovu izbornu listu. Unutra je flash, disk i spisak. To ćemo. Sa izjavom. Poređam po azbučnom redu kako predviđa zakon. Da, sve po zakon. Evo, mi zavodimo. Konstantujemo koliko je sati. 12 i 20. Čas se sravnimo, 12 i 20. Konstantujemo da je... Ha? Kod mene 12 i 20, okej. Okay. Ne, ali je zaveden prvi dokument u 12 i 20. Nema vezi. Završili smo. Nije on, nije obitno. 12, konstantujemo da je u 12 i 20 na današnji dan predata izborna lista koalicije. Da vidimo nazivicu. Aleksandar Vučić, Pirot, ne sme da stane. Tako, Aleksandar Vučić, Pirot, ne sme da stane. Čestitam. Hvala. I želim vam Hvala. Uspeh. I ja vama mir na izbore, pa se vidimo. I... Hvala.